Ne možeš biti svetski, a da nisi svoj. Tek kad si upoznao sebe i kad si svoj, kad si jedno u sebi i sa svojima, kad si jedno sa svojim narodom, stekao si instrument kojim ćeš upoznati svet i postati jedno sa njim, kojim ćeš moći da otvoriš srce i u njega smestiš sve ljude i sve narode. I ne možeš poštovati drugog i njegovu slobodu, a da ne poštuješ sebe i ne braniš i ne razvijaš svoju slobodu. Ali isto tako, ni drugi te neće poštovati ako ti ne voliš i ne poštuješ sebe i svoje. To su savršeno znali autentični i duboki tumači srpske i svetske kulture, poput, na primjer, velikog Mihiza, koji je sličnim povodom rekao: to se, između ostalog, vidi u kulturi, kroz dve bitne stvari. Imperativ je reći ono što je tvoje, ali ga iskazati na takav način da može da korespondira, da bude u takvim koordinatama da mogu da ga prihvate i drugi ljudi. Na primjer, ne možeš biti svetski pisac, a da jednovremeno ne budeš duboko iskonski pisac svoga sveta. Nema Sofokleja bez Grčke, nema Dantea bez Firence, nema Bore Stankovića bez Vranja. Tek u tom snažnom spoju postojanja opšteg i posebnog i opšteg se dobijaju prave i osnovne vrednosti.